Ja se izvinjavam zbog ovako ponašanja od mog rođaka. Nestao plavuši kišobran pa ode u biro za izgubljene stvari da ga traži. Službenik je pita: a kad ste primetili da nemate kišobran? Pa kada je stala kiša, htjela sam da ga zatvorim. Wow! Šetaju dve plavuše i kaže jedna drugoj: hladno mi je po rukama. Druga: pa stavi ih u džep. Prva će: ne mogu, tamo su mi rukavice. Wow! Pričaju dve plavuše u parkiću, kaže jedna: jel vidiš onu dvojicu? Onaj levo je moj muž, a onaj desno je moj švaler. Druga plavuša odgovara: čudno, kod mene je obrnuto. Wow! Dve plavuše šetaju ulicom i vide na ulici ogledalo. Jedna uzme, pogleda pa kaže: ova mi je strašno poznata. Druga joj uzme ogledalo iz ruke, pogleda pa kaže: pa to sam ja, glupačo. Wow! Razgovaraju dve plavuše. Kaže prva: lekar mi je prepisao dijetu. Narednih 15 dana treba da živim samo na jabukama. Druga pita: a šta ako padneš? Wow! Plavuša napravila saobraćajku, došli panduri na uviđaj pa joj kažu: razlog za vašu saobraćajnu nesreću je alkohol. Plavuša će: dobro je, pomislila sam da sam ja kriva. Wow! Svađaju se dve plavuše. Zašto si ubedila mog muža da spava s tobom? Pa da vidim ko je bolji, tvoj ili moj muž. Glupačo, to si mogla mene da pitaš. Wow! Krenula plavuša na pijacu da kupi krastavce. Prišla tezgi pa gleda, ali nikako da se odluči. Prodavac kaže: zašto ne probate? Tako ćete najbolje vidjeti koja vam se sorta najviše sviđa. Pa da, probat ću. Gde vam je kabina? Wow! Pita plavuša plavušu: kako ti je bilo u bioskopu? Bilo je grozno. Morala sam 3 puta da se premeštam. Što, jesu li te pipkali? Da, ali tek na 4. mjestu.